Sjajno, da li mogu da vas zamolim da svi zajedno date jedan najveći aplauz za grad Pirot? Najljepši od svih maskota koje tamo budu došle. Još jedan aplauz i za Nenada i za Srećka. Još jedan aplauz za Vojvođansku banku, za Olimpijski komitet Srbije i još jedan veliki aplauz za grad Pirot! Tako, a Nenad će nešto kasnije da se druži sa nama, ja učit će za svoju školu, ali i za svoj grad. Zadatak je da bude... Hvala Vojkane, a sad ćemo da upoznamo sa desne strane, Jelca! Jelca, stani malo iz Prdogara. Komentar popularni. Drugari, skupite čarobna reč kada ja kažem karneval. Vaš zadatak je da podignete ruke vis i glasno kažete je. Jel može? Jel ste spremni? Pripremi se. Karneval! A ja sam siguran da to može glasiti je karneval! Pirot. Drugarstvo, još jedan put Pirot, da vas čujem najglasnije, karneval! Ma možete li to glasnije, karneval! Wow, da li ste spremni za četvrtu čarobnu reč? Može? Kada kažem čigra, vaš zadatak je da stavite prstić na glavu, okrenete se oko sebe i glasno kažete čigra. Čigra! A čekajte, nisam rekao gdje žurite, svaki put unapred idete. Pripremi prstić. Čigra! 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 Pirot. Drugarstvo. I karneval! Može muzika, džuskamo kao slađa! Slađa, izvolite.